Господин с вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия по Ивану. Слава тебе, Господине. Бияше пред благдан Пасхе, Исус је знао да је дошао Негов час, да приједе с ога свјета Отцу, јер је љубио своје оне у свјету, до краја их је љубио. И за вечером је джавао већ био убацио у срце јуди Шимуна Искариотскога да га изда. A Isus je znao da mu je Otac sve predao u ruke i da je od Boga izišao, te da k Bogu ide. Pa usta od večere, odloži haljine, uzeo brus i opasa se. Nalije je zatim vodu praonik i poče učenicima prati noge i otirati ih ubrusom koji je bio opasan. Dođe tako do Šimuna Petra, a on će mu: Gospodine, zar ti meni da pereš noge? Odgovori mu Isus: što ja činim ti sada ne znaš, ali se vatit ćeš poslije. Reče mu Petar: nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati: ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Na to će mu Šimun Petar: Gospodine, onda ne samo noge, nego ruke i glavu. Kaže mu Isus: tko je okupan, ne treba drugo da opere nego noge, i sav je čist, i vi ste čisti, ali ne svi. Jer znao je tko će ga izdati, stoga je i rekao: niste svi čisti. Kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im: razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom, pravo velite jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge,
Teba daj vi jedni drugima perete noge. Primjere sam vam dao, da i vi činite kao što ja vama učinih. Riječ Gospodnja.